Jesmo spremni? Halo? Kaže meni pre neki dan jedna moja pratiteljka, Jovana, a šta je sa novogodišnjim božićnim receptima? Ljudi moji, čekala sam da prođe ova prva polovina decembra kada smo svi više u dekoraciji, u kićenju jelke, u pripremi, u kupovini dekoracije, da taj deo decembra pokrijem sa tim stvarima i da sada od ove druge polovine decembra krenemo polako sa nekim lepim, zanimljivim receptima koji će vam biti tu sveži na feedu na YouTube-u, koje ćete lako moći da pretražite, koje nećete zagubiti, zaboraviti ili slične stvari, već da budemo svi sveži u toj priči i da negde onako zajednički to sve možemo da pripremamo, s obzirom da ovi neki recepti koji će se pojaviti na profilu u narednom periodu su vam zanimljivi kako za prazničnu trpezu u smislu Nove godine i Božića, tako i za slave koje nam predstoje. Tako da, dobrodošli u još jedan vlogmas. Danas zajedno ponovo šta kuvamo? Ja sam ovde sačuvala jedan svoj koliko toliko stari recept. To je nešto što sam ja pripremila da li prošle i pretprošle godine, ali to je nešto što je bilo na Instagramu, tako da hoću sad da se prisjetim tog recepta i da ga pripremim za vas ovde na YouTube-u. Pravit ćemo jedan kuglov. Znači, bit će nam potrebna ova posuda za kuglov i on je jedan od najneobičnijih slatkiša, najsočnijih, najlepših, a toliko bazičnih koje sam ikada pravila. Recept mi je otkrila jedna Brazilka, ali to je njihov tradicionalni recept, ali verujte mi, toliko je primenjiv, lagan za pripremu, toliko je divan, drugačiji, praznični, a opet bazičan, možete ga praviti u bilo koje doba godine. Osnova ovog recepta su pomorandže, tako da sad idem po njih. Kupila sam ih još pre puta u nadi da ću stići da pripremim ovaj recept, međutim nisam. Interesantna stvar kod ovog recepta je što se priprema u blenderu i onda se pomeša sa suvim sastojcima i na taj način dobijate kuglov, prste da poližete. Ajmo da krenemo. Kao što sam rekla, zanimljiva stvar kod ovog recepta, sad da li imam neku veću pomorandžu, mislim da mi je ostala ovde možda su ove veće. Jeste malo veća. Sad ću da operem dobro ovu pomorandžu, zato što ova jedna pomorandža koja se stavlja u blender ide zajedno sa sve korom. Možete potopiti malo u rastvor sode bikarbone ukoliko mislite da je potrebno. Skidamo ovako gornju i donju stranu, sečemo na pola pa na četvrtine i ukoliko ovde imate onako ono beličasto po sredini, to skinite. To u suštini nema potrebe da ide u blender. Na ovoj pomorandži nema. Evo ovde, na primjer, ima na ovom delu. Znači, bukvalno samo ovako ovo odvojite i to je najbitnije. Znači, jednu ovu pomorandžu koju smo isekli stavljamo u blender. Ovako ću vam staviti da možete sve da pratite, ali ja moram da pratim sopstveni recept s obzirom da sam ga strašno davno pripremala. Sad ću da vam kažem šta ide dalje. Znači, dalje idu 2 jajeta, znači 2 cijela jajeta stavljamo ovde, direktno u blender. Oduševit ćete se. Znači, ovo ko je ljubitelj tih citrusnih ukusa, znači znam da nećete odoleti ovom kolaču. Pa onda šta kaže, 150 grama šećera. Ja to stavim ovu jednu kao manju šoljicu zato što u ovaj recept ide i taj sirup koji ćemo sada nastavimo, tako da ćemo da stavimo otprilike 2/3 ove šoljice, što je nekih taman oko 100 grama. Ja već sam se izveštila s ovim mojim šoljama kad izmarim koliko šta izgleda. I kaže 100 ml ulja. Možemo i da merimo sa ovim. Što smo ih kupovali ako ne možemo da merimo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. To je to. To ćemo da stavimo sad ovde, sad ću da vas premestim, da ne stojite vi tu bez veze. E sad, znači ovo jednostavno uključimo da se izblendira do momenta dok ne bude glatka tekstura. Što ide brzo, realno. Mislim da je to to. Šta sada radimo? Znači, uzmemo jednu posudu u koju ćemo da izručimo
ovu smesu, sipamo u posudu. Tako. I ovde ćemo da dodamo 2 šolje brašna. Znači, napunite jednu, napunite drugu, verujem da za ovo ima mnogo brži i kraći postupak, ali jel? Što sam nešto postala ljudi smotana u prethodnom periodu. Znači, strašno. Evo ga, ovo je druga šolja i to sada promešamo. Samo da ja uključim rernu za to vreme da se greje. Znači, pečete na 180 stepeni 45 minuta. S obzirom da je kuglov, on bi morao malo, eto da kažem, sporije da se peče, da ne bi zagoreo okolo, a unutra vam ostao živ. Znači, opet sam sve zamazala ovde, ali recimo da je do ove špatulice. Kao neću priznati da sam ja kriva. Lepa smesa se dobije. Sad ću da probam ovako da vam pokažem. Znači malo, pa kao za mafine onako, ne znam šta bi vam rekla. Evo, da li možete ovako da procenite gustinu kada budete pravili, da znate šta da očekujete. E sad, ja ću da napravim jedan twist, zato što ja strašno volim kombinaciju pomoranđe i čokolade. Prošli put to nisam radila i možda sam se pokajala, falilo mi je malo da neku kontru, tako da ću ovde sada da ubacim one čoko kapljice, da ne moram da seckam čokoladu, ukoliko imate crnu čokoladu, mislim da će crna bolje ići, možete i onako sitno nožićem iseckati, ali ako pronađete one Lidlove Choco Drops, možete i njih ubaciti odmah pod njih. Bože dragi, ja sad kad uđem ovde, bukvalno kao da uđem u prodavnicu. To bi sad trebalo ovde negde da je. Da, to su ove. Evo ih, Choco Drops. Ovo je dark čokolada, a svetlo plave su one koje su mlečna čokolada. Ali kažem, ja ću ove da stavim, mislim da će mi one biti super. Ono što ću pre toga da uradim jeste da zamastim ovaj kalup, dodat ću malo ulja i onako ono kao što su naše bake nekada radile, premažete uljem, znači premažete i ovaj središnji deo da se tu ne zalepi i stavit ćemo malo brašna. Mislim da, mada ovaj kalup je jako zahvalan, na njega se ništa ne lepi, ali ne lezi vraže, bolje da ja budem potpunosti sigurna nego da mi ostane zaglavljen kolač ovde u kalupu, tako da ću da izvadim samo malo još ovde brašna da ubacim, pa ćemo da ove ivice ovako lepo, vidite, obložimo skroz sa brašnom. Višak ćemo da izbacimo. Mogli smo sad ovu mutilicu da sklonimo i da uzmem jednu špatulu sa kojom ću to lako da sve počistim, ali pre toga ajde da ubacimo i ove čoko mrvice u koje smo i krenuli. Ubacim ja sve. Ovde imate 100 grama. Tako da ukoliko budete iseckali čokoladu, da znate da vam je 100 grama dovoljno. Tako. Mislim da će baš biti kao naš onaj Jaffa keks, možda najsličnije tome. Ja, znate šta sam zaboravila da ubacim? Prašak za pecivo. Luda glava. Da nemam ovde recept ispred sebe pa da kažem, ćemo da ubacimo praškić. Vidite kako je dobra ona kutija koju sam dobila u advent kalendaru. Sve lepo tu stoji zaštićeno i ne propada kroz onu mrežicu koju ja tamo imam, tako da super. Što kaže, jedan prašak za pecivo. Ajde, sad moram dobro to da promešam, zato što nisam pomešala sa brašnom, nego sam naknadno dodala. Ali mislim da to neće biti problem. Jo, kad bi vi samo znali koliko ovo lepo miriše, kako je ovo dobra kombinacija. Meni se cijela kuća zamiriše kada ovo spremam i znam da moja familija to voli, tako da ću da ponesem i mami i tati za Novi Sad, zato što ćete naredni video gledati iz Novog Sada.
s obzirom da je mami i tati slava, tako da sam se ja odlučila da uletim mami i pomognem što se tiče pripreme slavske trpeze. Mislim da vam to može biti interesantno, ukoliko ne za ovu godinu, makar za sledeću, ali neka imate. Pravit ćemo file pastrmke dimljen, pravit ćemo lososa, pravit ćemo jednu lepu čorbicu sa gamborima, koju sam ja prvi put pravila za moju slavu i svi su se oduševili i pojeli je sa slašću i to je idealno za one ljude koji ne vole ni da jedu, ni da prave riblju čorbu koja je toliko zahtevna, razmišljate sa kostima i slično, a ova ima vrlo sličan ukus. Tako da znate da budete tu ovih dana na profilu. Biće zanimljivih postnih recepata. Ne znam da li će ona praviti kolače bez mene ili ćemo to zajedno, to ćemo još da vidimo. Evo ga, sve smo očistili iz posude. Malo ću samo ovako da poravnam i ovaj kuglov ide na pečenje. Evo kako to izgleda. Znači, odlazi u zagrejanu rernu na 180 stepeni jedno 45 minuta. Ukoliko imate neku slabiju rernu, svakako malo bocnite da proverite, ali mislim da će ovo biti itekako dovoljno. Za to vreme ponovo se selimo za šporetić. Šta nam je ovde bitno? Ovde ćemo da uzmemo da iscedimo 4 pomoranđe, ako se ne varam, ali bacit ću pogled na recept još jednom. Ne, stavit ćemo 3 pomoranđe. Tamo piše 2, ali ove moje su baš male, tako da budite slobodni da upravljate sa tom količinom, zato što ukoliko su sitnije ili onako malo suvlje, slobodno stavite 3. To je u suštini samo koliko ćete tog fila imati uopšte u kolaču, tako da pripremite jednu šerpicu koju ćete zagrejati na šporetu. Tako, i tu ćemo sada da sipamo ovaj sok od pomoranđe sa 100 grama šećera i to ćemo da ukuvamo u neku vrstu kao sirupa. I taj sirup će nam posle služiti za ovaj slatkiš. I verujte mi, ludilo mozga je. Znači, a toliko jednostavan da se pravi. Ja ću vam svakako sve ispisati u opisu ovog videa, zato što znam da volite da imate sve na jednom mestu. Tako da ne morate da vraćate recept, nego da možete lepo da pročitate. A ovo sad je sezona ovih pomoranđica i onako pravo zimsko vreme da ih iskoristite u svakom mogućem receptu. Ja ne volim baš te citrusne kolače, ali ovaj je drugačiji od svih. Ja ne mogu da vam dočaram lepotu ukusa ovog kolača koji, iako je na toj suvljoj granici, znači na suvljoj strani kolača, on je meni toliko sočan, valjda ga ovaj sirup dodatno osveži i da mu tu sočnost da nemam reči. Tako. Znači sad ćemo da stavimo ovaj sokić u šerpu i dodat ćemo šećer. Možete stavljati šećer po ukusu, ali ajde da računate da ovo mora biti sirup, što znači barem nekih 100 grama. Ja to već kažem odokativno, ali pravi taj recept kaže 100 grama. Sad ćemo ovo da uzmemo, malo da promešamo. Pa ću da vam približim posle kameru kada krene da kuva, da vidite kako treba da izgledaju balončići u startu, a kako kada je sirup gotov. Znači ja njega kuvam nekih sigurno 15 minuta, zato što mora da dobije onu lepljivu teksturu i vidjet ćete kako oni balončići bukvalno onako plešu. Tako da, eto, ali ajde da ne pričamo na pamet, pokazujem vam čim to krene. U samom startu će to ovako izgledati. Znači, klasično ono kako inače prokuvava šećer i voda, a pokazat ću vam za koji minut kada ovo lepo se ukuva i kada se formira sirup kako će da izgleda i tako ćete znati da je vaš sirup potpuno spreman. Tako da evo, ovo je početak, a sad ćemo da vidimo kako će da izgleda za koji minut. Dok pijemo kaficu, gledam kako ste lepo reagovali na ono garnijer darivanje koje je bilo u prošlom videu
Ja sam odlučila da nastavim tim trendom i da i ovaj video bude onako jedan deo darivanja, tako da sam spremila lepu jednu nagradu za neku od vas. Pravila su ista, znači imate adresu na teritoriji Srbije gde bi ja mogla da pošaljem taj poklon i treba da kliknete ono dugme subscribe kod mene na kanalu i da pratite kanal Praktično sa stilom. Ostavite komentar ispod ovog videa bilo kakav, da li ćete prokomentarisati kolač, da li ćete samo staviti srce ili reći da želite nagradu. Svejedno je komentar, znači nema nikakva pravila i ukoliko ja odgovorim na vaš komentar, u smislu čestitam, dobili ste nagradu, mi ćemo se onda dogovoriti kako da stupimo u kontakt, da li putem maila ili kako već, da mi pošaljete svoje podatke za slanje. E sad, što se tiče nagrada, ja sam odlučila da ono što sam ja dobila na poklon, poklonim nekome od vas, zato što ja imam i stvarno mi ne treba duplo. Idemo ovu jednu NGN zimsku kapu. Uz nju, da bi ostali u toj tematici zime, poklanjam jedne ove skijaške brile koje možete pokloniti nekome za koga znate da voli skijanje. Pogledajte kako su dobre, kako je moćna boja. Sa strane imaju ovu ovako plavu traku, unutra imaju zaštitu, neću sad to ništa skidati da vam pokažem kako se vide, ali u svakom slučaju toliko su moćne da je to stravo, pogotovo uz ovu crnu kapu koja ima neko onako uklopivo odelo. Mislim da će ovo biti lepo osveženje i poklonit ću vam ovaj jedan kolagen koji sam i ja dobila na poklon kada sam bila na putovanju, tako da, eto, simpatičan poklončić i za ovaj video, jer decembar je period darivanja i želim da, eto, nagradim sve vas koji ste verni pratioci ili koji Krišan gledate, ali niste još uvek zapratili kanal, pa da vas, eto, motivišem, barem kroz poklone, da kliknete to dugme subscribe koje vas ništa ne košta, ništa vam ne znači, a eto, sada možete dobiti poklon, a na taj način i pokazati tu neku javnu podršku kada je moj rad ovde na YouTube-u u pitanju. Srećno traje do sledećeg videa, dok ne objavim sutradan u 20 časova novi vlogmas. Posle toga se komentari ne računaju, tako da ja ću proglasiti pobednicu nakon što objavim novi video. Neka vam je sa srećom, mislim da je ovo baš jedan pravi onako zimski poklon, kompletić koji je tu da vam pruži onako dodatnu snagu kada je kolagen u pitanju, ali da budete fashion na stazi kada su ove dve stvari u pitanju. Ajmo da proverimo naš sirup kakav je. Evo ga. To treba upravo ovako da izgleda, ovi sitni balončići koje vi kada ovako povučete, vidite kako se onako teže kaplje i razlaže u sirup. Tako da ovo vam je pokazatelj da radite dobru stvar i da možete da isključite šporet i da maknete ovo sa strane da se malo prohladi, zato što ćemo ovo stavljati na vruć kolač. Šta je sad meni u stvari krivo? Što vi ne možete da osetite ovaj miris zato što znam da biste se zaljubili u njega i pre nego što vam i padne na pamet da napravite ovaj kuglov. Evo ga, pogledajte kakav je rumen i prelep. Ja ću za svaki slučaj da proverim da li je on pečen, mada deluje da jeste. Da. Ovde ostaje samo čokolada na ovom štapiću. I sad, hajde da probamo da ga... Ne, sad šta ću da uradim ovaj put? Sad ću da uradim nešto što prošli put nisam i što sam se pokajala. Malo ću da izbockam ovaj kuglov i onda ću deo ovog sirupa da sipam dok je on još u kalupu. Ajmo da probamo ovaj moj sistem, da ovaj sirupić prelijemo prvo malo odozdo. Pa ćemo da vidimo kakva je uspešnost ovog metoda. To je sad kao taj donji deo. I sad ću da probam da se ovo ohladilo. Of course da nije. Ovako ćemo. I da vidim da li će on ispasti sada. To je sada poduhvat da vidimo da li će se on fino odlepiti. Da li će? Wow! Ne da se odlepio, nego fantazija. Ok. Sad mogu ovako da vam približim i da spustim, da zajedno
prebacimo i ovaj ostatak fila preko njega. Jao, kako će ovo da bude, ljudi! Kako će ovo da bude dobro. Njami. Njami, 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 njami. Ovaj estetični moment slivanja. Da li se vidi to na videu? Da li se to vidi na videu? Gledajte ovo. Još jedna kašikica je ostala. Ovo je pobeda. Dođi mi da napravim još ovog sirupa. Koliko mi deluje lepo. Izgleda da sam ovoga puta napravila bolji ovaj fil zato što se lepše stegao. Ljudi, znači on bukvalno postaje kao neki želatin kada se stegne. Znači kao onako neka karamela. Jako je lepo. Znači, nema da siđe sa kašike. Sad ću sačekam samo sekund, dva da se hladne, da mogu lepo da ga isečem, da imate neki onako fin presek, da nam se ne raspadne kolač istog momenta kad spustim nož na njega, da vam pokažem i kakav je taj poprečni presek i da ga zajedno probamo. A zašto da sedim besposlena? Znači, kad mogu, razmišljam da, ovako ću da napravim kao dekoraciju malo. Preseći ću ovaj krug pomoranđe na 4 dela. I onda ću ovako odozgo malo da ukrasim. Čisto da bude slikabilnije. Ne možemo samo tako da poslužimo kolač. Imamo ovdje malo ruzmarina. Pa ćemo da dodamo i ruzmarina. Jao, njami, njami. Evo još jedno ovdje gore. Ako sam tu lepo stavila ovakvu pomoranđicu. Evo ga. I šta ćemo sad da uradimo? Sad ćemo da uzmemo malo ruzmarina i da možda uzmemo makaze i da napravimo ovdje ovako u kombinaciji sa pomoranđom malo i ruzmarin dekoracije. Mislim da će ovo biti jedan pravi praznični kuglov. Tako. Samo da vidimo ovdje da li još imamo ovih lepih delova grančica. Evo ga. Baš je slatko. Jednu sam promašila, čekajte. Da li sam ja toliko ćorava? Ali dobro. Pogledajte kako sad to lepo izgleda. Pravi kolač. Evo ga. Pogledajte kako dobro izgleda i onako praznično i dekorativno i verujte mi na reč jako, jako ukusno. Idem da ga uslikam, da imate i lepu cover fotografiju i onda mislim da će biti taman pravo vreme da ga isečemo. Ajmo da vidimo da li sam dosta čekala, iako mislim da nisam. Ali ne mogu više, toliko miriše i želim da ga probam što pre. Sad će se verovatno malo raspadati, tako da nemojte da zamerite na vizualu. Da, on u suštini sad nema onaj oštar presek, ali možete otprilike da vidite kako će da izgleda. Bože, koliko je lep. Ljudi, ovo morate probati. Ja stvarno volim da ga jedem, iako ja ne volim nešto puno slatko. Ovo je taman slatko, taman osvežavajuće, taman drugačijeg nekako ukusa i mirisa. Da, eto, sa njim ću i da završim ovaj video. Šaljem vam jedan veliki poljubac, odah da pojedem ovaj receptić, a mi se vidimo već sutra iz Novog Sada.